Evo ga, dokazni materijal. Ovdje to musi. Čakaj. Osi zastavio sam na uho. Lebo od kolike ti to možeš hititi. A hitate su... Uđe tentaša u pičku materinu. Nema veze, najdite ho. Hajde, misliš mu treba obavezni smer ukazat? Ej, daj si kameru tu na ciju, na to. Dobre, hitaj mi hitel, hajde. Ten dobre taše, pogledaj. Kuda se tu vilećelo? A preštajte gajbi. Zošto sam vidio, je, popeć boli popakuje, ne. Htio su gajbu, ne? Htio su vidi gajbu na jednom terenu. Zato napušta da sam ja vypustio, čuj. A tu to ide 33 kuće, to je 5 kusov. Tu 5 kusov sajde. A tu možeme da je ja na tom boku jesu. Ne, boži to. Njemu možemo mi pustiti sem do jarca, oni pojdu u zaznanje. Baš. To je dobri prizor. Hra, temu sređi na lenji, majku gadu, hra. A nije, to je starije. Je. Spremite se, polećemo. Ajde naraz na kućine šetke. Darak je do Boga vela. Serio se snima? Švedski. Telko za slovo.